Pa ja inače uvek volim da pobegnem od definicija, tako da i u ovom slučaju ne bih žela da pravim nikakvu posebnu kategorizaciju. Uvek je po meni trend biti svoj i biti jedinstven, svako treba da nosi ono što njega inspiriše i što voli. Moja inspiracija je uvek umetnost, to sam i ovaj put prikazala, Frida Kahlo, puno cveća, puno romantike u kombinaciji sa krznom, sa bojama, to je nešto iz čega ja crpim energiju i inspiraciju i eto to bih želela i drugima da prenesem.